Nastavit će se vrelo leto, dobro. Znači prave letnje vrućine. Šta to znači? To znači negde do 20. jula, to je znači narednih desetak 20 dana. Dobro. Desetak 12 dana, izvinjavam se. Okay. Biće ove maksimalne temperature, kako koji deo Srbije, ali da kažemo između 35 i 39, u nekom mestu možda iskoči i 40. Tu uključuje i područje Beograda između 36, 39, eventualno 40. A kako bih rekao, vrlo je mala vjerojatnoća da negde u planinskim predelima bude neki kratkotrajni slabi pljusak. Znači, to je zanemarljivo uslovno rečeno. To je čisto kao napomena da ne bude iznenađenja. U principu, vrelo, suvo, sa visokim, ekstremno visokim... Pa, rekao sam, samo ponegde. Ponegde, pa. Ne, ja stavim kao ponegde. Znači, kao redka pojava. Znači, ima nekog nagovešta da bi posle 20. bio neki pljusak.